Novi neslavni rekord obolelih u Srbiji 1545. Beograđani, Kragujevčani i Novosađani prednjače, ali gotovo da nema mesta u zemlji u kojem nema zaraženih. Situacija je sve teža u bolnicama, kaže pukovnik Ivo Udovičić, koji već 7 meseci ne izlazi iz intenzivne nege i bori se za život najtežih pacijenata. Nemamo zdravstvenog osoblja usko specijalizovanog za ove pacijente najteže. Nema ih niko u svetu, nigde. Nismo mi izuzetak. Jednostavno nismo, niko se nije spremao nigde za ovakvu situaciju. Kaznena politika očigledno daje rezultate, kategorična je Darija Kisić-Tepavčević. Nije prosto razumno da bi neko nosio masku na mestima gde je izložen povećanom riziku samo zato da ne bi platio. Ali ukoliko je to način da ne obolevamo, da ne prenosimo infekciju i da ne umiremo, onda to očigledno jeste rešenje. Epidemija se probudila i u Vojvodini, koja je do pre nedelju dana beležila samo sporadične slučajeve. 212 građana pokrajine je u poslednje 24 sata dobilo pozitivan rezultat na COVID, izjavio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i upozorio na to da se u kliničkom centru Vojvodine rapidno povećava broj pregleda i hospitalizacija. Na infektivnoj klinici leče se 50 pacijenata, dodaje on i najavio ponovno vraćanje pojedinih klinika u COVID režim.